Vremenske prilike su kud i kamo omogućili gospodinu Nikoliću da se uveliko sa radovima krene. Verujem, s obzirom na planove koje imate, da se i uveliko radi. Pa evo da kažemo, da napravimo jedan presek stanja, gde se sve radi i šta se radi. Pa javno preduzeće Vodovod jeste stvarno aktivno u ovom trenutku. Imamo više gradilišta, naravno teško je sa malim brojem radnika sve ovo održati, ali da krenemo redom. Znači ono što smo već krenuli, što već skoro mesec dana radimo, to je zamena vodovodne mreže u selu Poljska Ržana i to krak prema autoputu. Tu neće biti kraj kada to završimo, a ostalo je možda nekih 70-80 metara do kraja, radit ćemo opet onaj drugi krak prema selu Trnjana. Tako da će praktično selo Poljska Ržana imati potpuno novu vodovodnu mrežu. Ovo su verovatno radovi koji prethode onim drugim infrastrukturnim putnim radovima, ili tako? Upravo tako, znači naš plan smo uskladili sa planovima direkcije, posle toga sledi asfaltiranje jednog i drugog kraka, kao što će to biti i sa ostalim ulicama koje mi radimo. Već nekoliko dana smo najpre smo vršili pripremu kada je u pitanju zamena vodovodne mreže u Jastrebačkoj ulici u naselju Đeram, znači tamo se već odvijaju zemljeni radovi, tamo postavljamo cevi. I to je drugo gradilište koje je poprilično veliko, znači negde preko 550 metara je glavni vod, sa priključnim vodovima to je negde oko 1100 metara vodovodne mreže. Tu ima podosta sokaka pored, da kažem, glavne ulice Jastrebačke. Ima dosta sokaka, ulica je dosta uska, ali jednostavno moramo i to da uradimo, znači kao što ste pitali za Poljsku Ržanu i ovde sledi asfaltiranje ulice, znači tamo bi trebalo da se to dovede u red. Mi u ovom trenutku ne možemo sve sokake da uradimo, ali ćemo staviti priključke za sokake da možemo kasnije, kažem, da ih radimo, ima ih dosta i svi su poprilično velike dužine. Još jedan veoma važan projekat je izvor i kanalizacija. Mi smo u ovom trenutku, bukvalno juče, postavili deo opreme postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Drugi deo opreme će se instalirati narednih dana. Znači, evo i tamo smo krenuli kada je u pitanju projekat izgradnje kanalizacije u selu, izvor. I krenut ćemo čim, kažem, se stvore ovaj dodatni uslovi za postavljanje kanalizacijone mreže. Krenut ćemo od reke Nišave prema postrojenju i od postrojenja prema selu izvor. Nekde oko kilometar, 1000 metara je dužina ove kanalizacijone mreže pre nego što uđemo u selo. Ono što je najveći projekat i što smo, čini mi se, imali najviše problema, pre svega birokratskih, to je rekonstrukcija crpne stanice Berilovac. Mi smo očekivali da ovih dana, odnosno od ponedeljka, uvedemo izvođače radova i da tamo krenemo sa radovima. Imali smo problema sa dobijanjem građevinske dozvole, pre svega zbog nedostataka u projektu. Ja sam bio proteklih dana nekoliko puta u ministarstvu, ja se nadam da ćemo do sutra imati građevinsku dozvolu i da od ponedeljka možemo da uvedemo u posao i izvođače radova, to je jedinstvo iz Užica. Da podsjetimo, vrednost ovog posla je 1.386.000 evra i to je posao koji bi trebao da eliminišemo noću sa izvorišta Krupac. Da li bi to u ovom trenutku bilo sve od onih najvažnijih radova pored onih svakodnevnih koje imate? Da, to su trenutno radovi koje imamo. Pritom ne pominjamo da smo umeđu vremenu, kažem, dok smo odmarali, uradili još 100 metara vodovodne mreže u selu Bare Čivlik, da svakodnevno imamo kvarove po selima gde moramo da održavamo mrežu. Znači ima mnogo, mnogo posla. Ja stalno napominjem, mi imamo svega 92 radnika, nekad smo ih imali 112 i stvarno nam je teško da evo sva ova gradilišta koje imamo sa velikim brojem radnika održavamo, ali kažem, morat ćemo da iskoristimo i proleće, i leto, i jesen, i da maksimalno uradimo ono što smo našim godišnjim planom predvidjeli.